Bilal Brajlović odlučio je da napusti krevet Maje Marinković i vrati se u svoj stari krevet, zbog čega je ona napravila haos, iskočila mu na kičmu, a onda su nastavili svoju borbu u njegovom krevetu. Idemo da spavamo tamo kao normalni ljudi, ponavljala je Maja. Idi, ja ne idem, sa njom završi, ja neću da je vidim, pa ću onda da dođem, govorio je Bilal. Ti mene ucenjuješ, pitala je Maja. Da, ovo se radi danima, rekao je Bilal. Ajmo da spavamo, neću da se svađam sa tobom, nastavila je Maja. Nemoj da budeš bolesna, odbrusio je Bilal. Za još vestio za drugarima, pratite kanal Centar dešavanja.